Kojima po gradu će razbrat? Koja ima po gradu? U ovaj grad se nikad ništa ne dešava. Ne jabe ništa u ovaj grad. Zašta ima Boga? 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 Poštovani gledaoci, slušaoci, dragi prijatelji, pratioci i ostali radoznalci koji ste već petu emisiju sa nama, ovo je emisija Svašta ima po grad i danas vam dokazujemo da nismo tu samo da bi vas informisali o raznim događajima na muzičkoj sceni, iako to je bio do sada naš posao, ali evo, danas nešto malo drugačije, danas smo u Narodnom pozorištu i pričamo o fenomenu koji se desio ove godine, odnosno tokom prolećne sezone pozorišne, a to je predstava Neki to vole vruće, musical, komedija, sve, ima igranja, ima pevanja, ima seksi žene, znači, on, sve, ples, svašta ima po pozorište, tako da, stay tuned. Poštovani gledalci, pratioci i ostali radoznalci, danas smo u Narodnom pozorištu i sa nama je Uroš Milović, zvezda u usponu Narodnog pozorišta. Hvala ti za to. Nije li slutiš? Pa, da. Pa u usponu, znači usponu. Si još najveća zvezda, ali si u usponu. Imate ukoliko već predstava trenutno? Pet. 6, tako otprilike. A koliko se ukupno predstava igra ove sezone u pozorištu? U 3. U 3 nove. Tako da, znači... Ne, potpuno si pravo, ja nešto neću da se onda lidim, mislim... Slobodno zauzmi neki zvezda stav, onako kao to se ispod mene. A ja sam mislio da ovo već zvezda stav. Ne, ali čekam, u smislu da u razgovoru, širi. Znaš, okay, da okay. Ne budeš onako okay. Kao snishodnik. Da ne budem lažno skroman. Da. Dobro. Slobodno. To ti završeno. Da smo završili. Dobar, sad kad smo to završili i ovako, tu smo da bismo pričali generalno za početak o predstavi Neki to vole vruće, mjuziklu koji je pobrao ogroman uspeh u prošloj sezoni, sve su bile rasprodate. Počinjete ponovo da igrate 14. Da, sad, 14. oktobra, dakle, mislim, nastavlja se, to smo krenuli međusobno da se zezamo, Neki to vole vruće, sezona 2, dakle, krećemo od 14. oktobra. Dobro, jesu li već rasprodate karte? Ja nemam uvid u to, ali s obzirom na to koliki broj ljudi mi se na mrežama, na Instagramu u stvari konkretno javi, mislim da to već od pre 2-3 dana kada su krenule kartu prodaju, ali to je sad po nekoj slobodnoj proceni, mislim da je više od pola već prodato. Dobro, znači požurite ako neko hoće svoju kartu. U prevodu. Odmah, znači čim vidite svašta ima po grad, pa onda pozorište po kartu. Tako je. Tako je. I sad, kad je prošla sezona, kad su se slegli utisci, reci nam, kako je? Pošto videla sam neki intervju kad je tek počela predstava, kad si još bio pod utiskom, kao ne znam još šta da kažem. Da, pa jeste, stvarno nisam znao šta nas je snašlo sve. A stvarno nisam, mislim sad da se ne vraćam toliko meseci unazad, ali nisam verovao da... Mislim, znao sam ja da taj naslov je, kako kažem, postoji ljudi kojima je to jako poznat naslov na nivou teksta, na nivou filma. Međutim, postoji ogroman broj ljudi koji zapravo nikada nisu ni čuli za Neki to vole vruće, kažem na nivou filma. Tako da u tom smislu se mi obraćamo svoj toj publici. I nekako smo verovali uspeh prvi, Aleksandar Marinković, naš reditelj i moj kolega, direktni partner,
koji je režirao predstavu, za njim nekako i ja i cela ekipa, mislim i plesači, i zaista, zaista svi muzičari. Međutim, kada je to sve krenuo, taj, kako kažem, taj hype oko te tri premijere i kasnije tolikog broja igranja, nisam verovao u količinu tog, neskromno će da zvuči, ali rekli smo da neću da budem lažno skroman, tolikog uspeha, opšteg mislim. Tako da sada kada se završila prethodna sezona i kada je se završila pauza letnja, da, nekako čini mi se, sad pričam u svoje ime, ali mislim da je to neki opšti utisak svih nas, svih izvođača na sceni u toj predstavi, da sad nekako krećemo, mislim, nastavljamo nekako još jače. To je to. Da, da. Za one koje žive ispod kamena i ne znaju, znači Neki to vole vruće je predstava rađena po motivima filma Neki tako to vole je, vruće sa Marilyn Monroe. Da. Hoćete da nam kažeš nešto o zapletu, neki trailer, nešto? Neću naravno mnogo da otkrivam, jer to kažem, znači nekako u startu kada smo izašli sa premijerom, podrazumevali smo i tu smo pogrešili da svi znaju za to. Uh-huh. I onda smo prosto na taj način i kada smo se obraćali kroz medije, intervjue i tako dalje, kažem, podrazumevali da prosto za to svi znaju, međutim to prosto nije istina. Jer ima dosta mladog sveta, što me posebno raduje kada vidim mlade ili mlađe od mene ljudi u pozorištu. Dakle, zaplet u neke dve, tri rečenice, čisto neki sneak peek, to je priča o dvojici vrlo dobrih muzičara, džez muzičara, 1929. godine u Čikagu, gde u tom trenutku vlada prohibicija, dakle, nije dozvoljen alkohol, sem po nekim takozvanim rupama, i tada se zapravo rađa jedan potpuno nov žanr muzički u tom trenutku, dakle tih kraj 20. godina prošlog veka, to je džez. Međutim, na samom početku predstave i filma, ta dvojica muzičara budu svedoci jednog ubistva, slučajni svedoci jednog ubistva, i ti mafijaši kreću da ih jure po celom Čikagu i oni budu prinuđeni da se naravno skrivaju i da pobegnu u Miami, na Floridu, gde su naravno prinuđeni da ih ne bi prepoznali, da se obuku u dve žene. I ovo što sam ispričao je prvih 12 minuta predstave, dalje neću da otkrijem ništa. Dobro, predstava je inače musical. Musical, da. Da. On je u stvari vodvilj je za možda ljude koji, kako si rekla, žive ispod kamena, sviđa mi se ta sentenca, je podžanr komedije, dakle vodvilj su one predstave sa mnogo vrata, sa mnogo jurnjave i tako dalje, tako da je ovo komedija musical. Dobro, to je, ako se ne varam, drugi musical? Treći. Aha, prvi je bio Lista na krovu 2010. pa kasnije Cigne leta u nebo, koji se igra i dalje, i sada... Ili igraš u Ciganima? Igram, da. kako je, mislim, skroz je drugačije, što ti kažeš, nije komedija, drugačije je osjećaj predstave, pa jel možda nam uporediš ta dva iskustva? Mogu. Cigane leta u nebo je musical koji je u stvari moja prva uloga u ovom pozorištu. Mm-hmm. Ranije sam igrao u drugim pozorištima u zemlji, u Beogradu mahom, ne znam, Kruševac i tako dalje, sada ne nabrajam. Imate u drugim intervjuima sve te dosadne detalje. Upravo si, hvala ti. Slobodno je ti prekide. Uglavnom, to je zapravo u osnovi tragedija, Cigane leta u nebo. Priča o jednoj divnoj ljubavi između Rade i Zobara, i u tome se zapravo razlikuje. Muziku iz tog mjuzikla znamo svi, kako kažem, znači od nas koji idemo, ne znam, u kafanu Amerikanac ili bilo koju drugu kafanu, do svih ljudi koji prosto vole tu vrstu muzike. Tako da ljudi jako vole taj mjuzikl, kažem, razlike uglavnom u žanrovski, iako je to u osnovnom žanru mjuzikl, mislim, jedno i drugo i Vruće i Cigani, kako mi kažemo u žargonu, ali ja volim i tu ulogu u Ciganima, ali ovo mi je nekako... Dobro, ovo je glavno, budimo realni. Ali ovo me nekako najviše raduje do sad, od kad sam počeo da se bavim ovim poslom.
Dobro, koliko je teško bilo, ajde sad, tu morao si mnoge, mnoge stvari da uklopiš od plesa, od igranja sa pevanjem, što bi rekla Katarina Radivojević, kada je bila sudijaka, ali vi ne znate koliko je teško da se igra i da se peva istovremeno. Teško. Plus štikle, kostimi i sve to, pa koliko je trajala priprema predstave zapravo? Neplanirano, odnosno planirano je trebalo da traje neka dva meseca, međutim neplanirano je trajala skoro 4 meseca, što zbog korone i tako dalje, tako dalje, i to postoji u drugim intervjuima, tako da smo mi 4 meseca stvarno predano radili svi, sve, kažem od svih sektora u tom smislu, dakle plesači, svi izvođači, mislim naravno muzika i tako dalje, orkestar. Bilo je, meni je lično najteže bilo da, mislim, ja jako volim komediju i sada kada je prošla ta letnja pauza, mada to sebi znam i ranije, meni to jako dobro ide inače. Mm-hmm. Mislim, kada pričamo o žanrovskom opredeljenju. Ali mi je jako bilo teško i nekako klizav teren da kada igram tu ženu, ja kao Jerry, zapravo se Jerry zove moja uloga, ali kada igram tu Daphne, da ja ne preteram, da to ne bude neki humor koji ni ja prvi ne bih volio da vidim u pozorištu i da prosto bude sa merom. I meni je to bilo nekako najteže, da nađem meru. Da, bilo je teško da budem na štiklama, isto kao i Saletu, da, i tako dalje, ali sam nekako na štiklama vežbao i kod kuće. ne nekako nego jesam, i ono, svi su se smijali, mislim, i tako dalje. Tako da, taj moment mi je bio najteži. Jeste tu, mislim, kondiciono, ja nisam plesač, mislim, tako da sam... Da, to je bilo moje sledeće pitanje, hvala što hoćeš smanjuš da ga posao. Da... samo izvoli. Dakle, ja nisam plesač, i dugo sam za sebe smatrao da nemam nikakvog dara u tom smislu za ples, iako, mislim, imam ritma, znam da pevam, završam muzičku i tako dalje. Tako sam da sam molio sve ono drugare i drugarice iz Kontradens studija da rade sa mnom svakog dana. I stvarno su bili nesebični u pomoći, jer meni je to mnogo trebalo, jer nisam želeo da sve, kako kažem, bude, da budem svim zadovoljan, svime u smislu, ne znam, igrom glumačkom i pevanjem i svim ostalim stvarima, a da kao ples bude, pa, onako. Mm. Tako da ja sam uradio ono koliko sam umeo. Dobro, zapravo čak i neki delovi koji treba da budu smešni ili smotani u predstavi, to je isto koreografija, jel? Jeste. Mislim, ogroman rad stoji iza toga. Stvarno, posebno komedija je, ovo nisam rekao, ja samo se pozivam, referišem se na tu rečenicu, ono, mnogo umnih pozorničkih ljudi iz našeg pozorišnog sveta, komedija je zaista najteži žanr. Mislim, ako poredimo komediju, tragediju, dramu, realističnu dramu i tako dalje. A musical sa komedijom je nešto što je još teže. I zaista je tu stvarno u pitanju jedna matematika. Tako da, da, desi se improvizacija na sceni, posebno pošto ja jesam u koncentraciji, ali ja mene mnogo lako nasmeti, onda ja tako se mem pred publikom, mislim, šta da radim, ono. Da, bila sam na tom jednom izvođenju gde je bila neko onako i slušaj, tačno znam šta sam htio da ti kažem, sad ću da ti to, kažem. Takve stvari ja, mislim, imam i u drugim predstavama, ali šta da radim, nemam pojma. Mislim, oprosti ljudi, pa, da. Šarmantan mladinska opšta. Pa da, nekako kao proličim se dalje kroz to, kao šarmantan jedan momak. Ovo je mlad glumac, po znaci navoda. Uglavnom, tako da sve ostalo, sve ti kao ti smotani delovi, taj prelazak iz Jerrya u Daphne, iz Daphne u Jerrya i sve to, na tome se stvarno dugo, dugo i predano radilo. Super. Znači, bitno da ste zadovoljni, sve to, pozivamo sve ljude da dođu 14. i svako sledeće igranje, jel? Da. I još da spomenemo, ajde, predstava je igrana i na raznim festivalima, ali tako? Da, jeste, da. Igrana je na festivalu u Sofiji, to je prvi festival mjuzikla, evropskog je karaktera. Nije takmičarskog karaktera, ali smo prošli divno, to je u njihovom muzičkom pozorištu u Sofiji i prošle divno i naravno bilo je prepuno, mislim, kao i ovde. Igrali smo i u baru na barskom ljetopisu ovog leta, prošlog leta sad već. Tu je prošlo, da, slažem se. tu je prošlo fantastično. I čeka nas još, a da, čeka nas festival Dani Zorana Radmilovića 22. Oktobra u Zaječaru. Koliko očekujete sve nagrade da skupite? Pa, mislim,
pa da, kako da kažem. Ne znam, u stvari, vidjet ćemo, mislim, ima, opasna je konkurencija, stvarno, gledao sam pre neki dan selekciju, jako je dobra konkurencija, tako da vidjet ćemo, ako bude, bude, ove predstava koja je za publiku prevashodno, da, okej, ako se desi neki festival, super, ali zapravo predstava za narod, odnosno, ne volim kažem narod, za građanstvo. Tako da, bitno je da građani, seljaci, drugovi, drugarice i tako dalje, svi koji se tako osjećaju, uživaju, tako je, da. Radoznalci, ovaj, svi uživaju u tome i stvarno smatram da zato i volim komediju, da ne postoji ništa lepšo, za mene, ništa lepšo u pozorištu od toga, od toga da umeš da nasmeješ ljude. To je sad zvučalo kao završni odgovor, ali ne, ja nisam, nije, nisam završila. Ne, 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 možemo i onda sedimo koliko god hoćeš. Do predstave. Do predstave. Ovako, drugo sam htjela da te pitam, da li, spominjao si selekciju koju si video, da li stižeš da ideš u pozorište, osim, mislim, poslovno? Da? Prošle sezone stižem da idem u pozorište kada su gostovanja drugih pozorišta i pa, drugih grada u ovom pozorištu. Da. Ali ja sam ranije živeo u Beogradu i želeo da se vratim u Niš, i to baš želeo jer nekako smatram da posebno od kada je nekako krenula korona da je Niš moja mera u svakom smislu te reči, ali da, u principu, mislim ono u globalu da jako volim da gledam druge predstave. Smatram da tako mnogo više učim nego što sam zapravo naučio na akademiji. To ja smatram, da ne bude uvredljivo za moje profesore. Na akademiji jesam dosta naučio. Jesam, ali smatram da se zapravo najviše uči kroz rad. Tako da, da, obožavam da gledam druge predstave, naročito mjuzikle, naročito u pozorištu na Terazijama. Beograd ima puno pozorišta, Niš, da sad ima Narodno pozorište i ima Akademsko pozorište. Da li misliš da Nišu... Ima i pozorište Lutaka. I pozorište Lutaka, izvinjavam se. Da li misliš da Nišu treba još neko pozorište? Da li, mislim da treba, da li to možemo da nazovemo pozorištem u smislu zgrade koja bi bila napravljena za tu namenu, ja smatram da u Nišu možda čak... Postoje produkcije, da, koje nisu... Pa u Nišu ih nema tako mnogo zapravo, znači postoje privatne produkcije na nivou, na primjer, dečjih predstava, kako se zove, ali, na primjer, ta lutkarska scena Pepino, ako sam pravilno rekao, koja postoji već 15 godina, ali u Nišu, smatram da Nišu, dakle, ne znam, imamo nov popis stanovnika, ali mislim da nas ima sada sa svim okolnim mestima koji pripadaju našoj opštini, oko 400.000. To je ozbiljna cifra ljudi, vruće, i mnoge druge predstave su u Niškom pozorištu, Narodnom, pokazale da... kao i, na primjer, opera Carmen iz prošle sezone, kao i Ana Karenjina, kao i ranije Cigani i mnogo drugih predstava, sada ne nabrajam, zapravo pokazuju iz izvođenja u izvođenje da Niš ima publiku, da Niš ima ljubitelje pozorišta. Zvaničan je podatak ne samo na nivou naše zemlje, nego čak i kada se taj podatak meri, na primjer, u Londonu ili u drugim evropskim zemljama koje su, hteli mi to da priznamo ili ne, ali razvijenije nego naša, zapravo od ukupnog broja stanovnika negde 6-9% odsto ili procenata zapravo posećuje pozorište. I to kada sam ja prvi počuo pre par godina sam mislio kako je to moguće, to je strašno. Međutim, nije, to je ogroman procenat zapravo. Vruće je po mojom mišljenju vratilo, ali napravilo još vidljivijim Narodno pozorište u Nišu. Međutim, Narodno pozorište sa tim prefiksom narodno je, sad moram da upotrebim to, dakle, ima repertorsku politiku, tako se i naš upravnik trudi da ima repertorsku politiku za narod. Dakle, tu mora da postoji, ne znam, Nušić, mora da postoji Šekspir, mora da postoji apsurd, mora da postoji sve u svim mogućim, što književnim, što pozorišnim žanrovima i podžanrovima. A, izvini što je veliki uvod. Ne. Ja smatram da najmanje dve scene u nekom, ne znam, u nekoj napuštenoj fabrici, toga toliko ima u Nišu, treba da postoje, i to je moja ideja od još pre par godina. Međutim, i dalje se trudim da se zaposlim za stalno u ovom pozorištu, jer ga previše volim, to još uvek nisam uspeo, trenutno sam na 50% plate. Gledamo upravnika. Gledamo gradsku strukturu. Kako se zove, ali kažem, to će se uskoro srediti. Mislim, verujem, stvarno sad zvuči kao ono politički korektna rečenica, ali verujem u naš grad i u tom smislu.
Tako da bih tek onda kada nekako namirim sebe u tom smislu egzistencijalno krenuo da se bavim time. Da. I smatram da treba. Treba da postoji alternativa. Tu Narodno pozorište se trudi da obrati pažnju, ali zapravo mislim da nedostaje još jedna scena koja ne mora da ima stalno zaposlene i tako dalje, nego prosto jedna, kako da kažem, jedna geto-gerila varijanta. A mislim da će to se desi. Zato što, i ovo hoću da kažem, ima trenutno iz ljudi koji su iz Niša, dakle, mladih, na studijama glume od, na primjer, fakulteta umetnosti u Prištini, odnosno Priština u Kosovskoj Mitrovici na kom sam ja studirao, pa ne znam, Banja Luka, Beograd, Novi Sad, oko 36-oro samo iz Niša. Dakle, te ljude treba zaposliti, oni trenutno studiraju glumu, to su mladi glumci, budući mladi glumci, glumice, njih treba uposliti i bit će prilike sigurno, jer se i naš upravnik u celom njegovom prošlom mandatu trudio da dosta mladih ljudi uposli u smislu da im da neku šansu. I ja sam tako u ovom gradu dobio šansu i to zaista cenim, nisam opet politički korektan, to stvarno mislim. I ne samo ja, mnogo mladih ljudi. Tako da mislim da se slika pozorišnog života u Nišu i te kako menja. Dobro. Ovo je bio veoma dugačak odgovor. Izvini, molim. Nije ništa problem, ja volim kad... Rekao sam ti na početku da sam mnogo reči. Ne, to je super zato što, inače, moram gostima da izvlačim reči iz usta i nadala sam se... Ali mi glumci volimo da pričamo, da imamo mišljenje o svemu. Tome sam se i nadala. Drugo pitanje imam vezano za akademsko pozorište, njega si najmanje spomenuo. Vidjela sam te u sceni u Trenu i tako si malo sarađuješ sa njima, pa kako je mišljenje generalno o akademskom pozorištu i onako šta bi im poručio? Pa, kad dođu za sledeći put oni u goste. Akademsko pozorište i scena u Trenu nisu isto. Dakle, tu postoje ljudi znam, koji su... Ali... Pa ja to sad sam korektan da bi me oni ne bi pljuvali kad budu gledali ovo. Akademsko pozorište, ja se nikada lično nisam bavio amaterizmom pre nego da uopšte poželim da upišem glumu, tako da nisam bio u akademskom pozorištu. Ja sam odigrao jednu predstavu, ali ne mogu da se nazovem, ne mogu kažem da sam nekada bio član. Akademsko pozorište obožavam i ranije kada sam studirao van Niša i Beograd i Mitrovica, i otprilike sam se uvek vraćao kada dođem na neki vikend u Niš, tada su mi predstave bile samo četvrtkom, onda sam dolazio čak i ranije da bi gledao njihove predstave svojih, pa mogu da kažem, kolega amatera. Ono što inače mislim o generalno amaterskom pozorištu kao takvom u kom god mestu, seocetu, varoši, gradu, je da bez dobrog amaterskog ili ti u ovom slučaju akademskog pozorišta u bilo kom gradu ne može, bez njega ne može da bude dobrog pozorišta za decu ili za odrasle kasnije. A što se tiče, tako da mislim da oni divno rade. Zapravo to je kao odskočna daska za kasnije bavljanje. Pa da, da kažem, ja sam primjer da nisam bio član, ali nekako, kako ti kažem, to je Vlada Jeftović, profesor pokojni, nije on moj profesor bio, ali znaju ga ljudi koji prate pozorište, pričao, i to je apsolutno tačno, da pozorište za decu zapravo pravi, proizvodi publiku za pozorište za odrasle. I tu leži sva srž. Tako da bih, na primjer, evo sad kad sam se dotakao toga, pohvalio pozorište Lutaka, koje je pre par meseci imalo premijeru Pop Ćiri, Pop Spire, i nekako su počeli da razvijaju tu neku, ne mogu kažem večernju scenu, ali obuhvataju taj, to je lektira, da dovlače, po znacima navoda, ljude u to pozorište i od njih, ne kažem da svi moraju budu budući glumci i glumice, ali da imaju svesti o tome da pozorište postoji i da ono zaista, jer ja to ne mislim, ne bi tako pričao, može da menja svet. I može da menja ljude, ali ono što je bitnije od toga, po mom mišljenju, je da postavlja pitanje. A što se scenu Trenu tiče, oni su mene zvali poslednje dve godine i nikako nismo uspjeli se dogovorimo, jer sam uvek ja igrao neku predstavu, uglavnom van Niša, i onda se nekako baš sad, pre par meseci, ukazala super prilika, jer nekako Dafne je iskočila, razumeš, onako, kako se zove, tek sam sad shvatio da ovo podcast, da ne moram stvari pričam književno. Mogu da psujem?
Jebote. Prekasno. I tek sad. Prekasno. Ovaj, ali to hoću kažem. Dakle, da oni stvarno fenomenalno rade i stvarno ih mnogo volim i privatno, i to su mi i drugari i kolege, ali ovo ne pričam zato što su mi drugari. Ovaj, kako se zove, tako da stvarno ih volim i rade fenomenalnu stvar. I super je što postoje nešto tako i super bi bilo da oni inspirišu još neku drugu trupu, gerilu, da radi nešto slično. Ovaj, zato kažem, stvarno postoji kulturna ponuda i mislim svu sreću im želim, ali ja sam ih toliko zavolao njihov rad, ovaj, i sve njih na sceni, i pritom sam, moram da kažem, mislio da uopšte neću da se snađem, jer to nije lako, to što oni rade, ovaj, ali sam pozvan da budem i dalje tako neki ono, gost ili kako, da, tako da sigurno ću da budem, sigurno 100%. Jer to mi ono, Dafne mi je apsolutno psihoterapija, znači to. A ovo je nova psihoterapija, meni. Koliko ti treba psihoterapije zapravo? Mnogo. Pa čekaj, brate, na vusku poću, kome ne treba? Upravo si. Hvala ti, zapamti ovaj intervju kad postaneš jako popularan i poznat i svuda angažovan, pa te onda pozovem da mi neki novi projekat onako boostuješ, znaš, zato što sad tražim tako da pričam sa ljudima koji su popularni da bi mi emisija dostigla veću popularnost. Ja, da, dobro, mislim, ne ume da se snađem kad neko to kaže, to kao popularan, a znaš zašto? Zato što mi je čudno, ja nisam... Imate na billboardu, čoveče. A dobro, to je nešto drugo. Da, ali okej, okay, da. Pratite billboarde pod Mišu, vidjet ćete ovu facu. Da, to sam ja. Zapamtit ću. Znači, završimo isto kao što smo počeli, to ti je završeno. Hvala ti puno za ovom. Nema na čemu, hvala tebi. Eto. Kad smo već u pozorištu, iskoristit ćemo ovu priliku da najavimo i ceo repertoar pozorišta, jer svašta ima po pozorište. S tim u vezi ovde je Staša Petrović sa nama, PR pozorište, i on će da nam kaže nešto više o tome. Počevši od večerašnje, ovo će da bude emitovano posle toga, ali nema veze, ti nam reci sve. Da, ajde, možemo da računamo kao da je ovo deo nove pozorišne sezone, koja u stvari kreće u subotu, i to baš 1. oktobra. Oktobar je mesec nove pozorišne sezone svuda, pa i kod nas. U subotu, posle ove večerašnje predstave Heroj nacije, publika, odnosno gledaoci, slušaoci, kako kaže Uroš, moći će da pogledaju predstavu Sladoled. To je jedna duo drama, topla ljudska priča koja prati sudbinu majke i ćerke, a u ulogama su Ivana Nedović i Nađa Nedović Tekider, koji su inače i u privatnom životu majka i ćerka, tako da tim više, verujem, ova priča toplija, svakom bliska tema. Inače je nedavno osvojila neke nagrade na festivalu duo drame u Topoli, nagradu publike za najbolju predstavu, i Ivana Nedović je dobila nagradu za najbolju žensku ulogu, tako da, evo, ako neko nije pogledao tu predstavu do sada... Krajnje vreme. Pošto se ona igra, da. Pa ona se igra od 2019. Ali je uvek onako baš pitka i da, aktuelna. Super, dobro. Naredne nedelje nam je, eto, ta neka nedelja, ja mislim, humor, ako mogu tako da ne zovem, pošto će biti neke predstave koje su definitivno komične, i ova večera, Uroš je baš rekao, crni humor. To je predstava La Gerila, koja je u ponedeljak 4. oktobra na repertoaru, i to je predstava novijeg datuma, baš kraj maja meseca je bila prvi put izvedena, to je početkom juna meseca. Toliko dugo je trajala sezona. Da, tako da, predstavu režirao inače Marko Jovičić, on je sada popularan i zbog TV serija u kojima se pojavlja i kao glumac, i to je onako jedna isto, oni su je nazvali urnebesna komedija, mislim da će se gledalci složiti. Da, predstava je baš, ima neku dozu, da kažem, čudnosti. Gledala si, da. Na nju jesam. Imam morala veliku dozu čudnosti, da. Pa to je tako, želite nešto drugačije, to je to. Da, ima tu i plesa i igre. Mislim, tema je potpuno onako apsurdna i smešna, ja mislim, sama po sebi kada se onako ispriča da je u stvari dva dorćolca, treba da isporuče kovčeg sa mrtvim vođom iz Meksika, i onda kao odlaze u Meksiko, podnoži Popocatépetla, i tamo nailaze na revoluciju, jedan potpuni haos, ne zna se ko na koga puca, ko se sa kim tu tuče, ko je zašta. I onda se dalje odvija radnje. To je na repertoaru ubrzo zatim predstava Gde smo ono stali. To ne znam.
Pa ona je marta meseca 2000, koja je sad 2020? Ove godine, aktualne godine. 2021. Aha. U stvari, ali sve nam se tako čini ispod... nekako da je... radara prošlo. Pa, da, ali eto i to je priča, čini mi se, baš onako pitka za Niš, zato što prvo Marijan Todorović je pisao tekst glumac našeg ansambla, znamo da je on nekako niška priča. To. Ovaj, pa se tu pojavljuju i neki Durlanci, zato kažem niška priča, ono što je što će se svako iz Niša sa čim će se sroditi da prepoznati. A Stefan Mandenović koji igra glavnu ulogu je u ulozi popisivača koji u stvari ide, pokušava da zaradi nešto za sebe i svoju trudnu suprugu i ide od vrata do vrata i nailazi na najrazličitije profile ljudi i svi oni njega gnjave svojim problemima, tako da u stvari ne znam da li uspije da završi. To je 5. oktobar, to je utorak. Utorak, je tako da, znači, da. Eto, rešili smo. Da, da, La Guerilla će u stvari biti 2 puta izvedena, odmah sutradan nakon predstave gde smo ono stali 6. Tako da, mislim, ajde sad da ne idemo taksativno, verovatno je dosadno, ali ajde, u subotu predstava jedan Edip, predstava koja se sada igra na maloj sceni. Očekuje nas i predstava Pokojnik, čuveno Nušićevo delo. Nušić nikad aktuelni. Nikad aktuelni, da. Ovaj, Heroj nacije će biti još jednom na repertoaru 12. oktobra. Ovaj, neki to vole vruće, to smo... Koliko već, puta u oktobru? Da. Pa, ja mislim, uvek se traži karta više nekako. Opera Carmen, eto i nju samo još da pomenemo, da je na repertoaru 19. oktobra. Ona je ono što je poslednje, najnovije u stvari u pozorištu i oko toga se isto pravi nekako taj hype, vibe. Eto, to bismo isto mogli da uradimo sa nekim koji je u toj predstavi, jer opera je poseban dosta zahtevni žanr, mislim, i možda ne toliko popularan. Eto, pričat ćemo još. Pa da, interesantno je da je to u stvari 3. opera, isto kao i 3. musical, 3. postavka opere i za sada, ako mogu ja lično da iskažem svoje mišljenje, najbolja i najraskošnija. Super je i treba da se pogleda. Eto, doći ćemo. I vi, gledalci, slušalci i radoznalci, dođite u pozorište. Dođite svaki dan, dođite svaki vikend kad ima nešto. U stvari nisu samo vikendovi. Pa da, radnim danima. Mi zaista i na društvenim mrežama i na sajtu sve informacije mogu da se nađu o repertoaru. Biće ispod linka ka pozorištu, tako da sve to repertoar. Svašta ima po pozorište. Hvala, Staša, na gostovanju. Evo nas sa Danicom Ničić, ona i plesači plesnog studija Kontra su veliki deo predstave Neki to vole vruće i tim povodom Danica će da vam kaže par reči o vašem učešću u pozorištu, znači 14 plesača. Zdravo Aleksandra. Zdravo Danica. 14, da, 10 plesačice i 4 plesača. Čija je koreografija? Koreografiju potpisuje Nebojša Dragnić. Dobro, a vi ste ove improvizacije to u plesu ili kako? Pa ima delova koji su striktno koreografisani, ima i delova koji su prosto prepušteni energiji celog mjuzikla i samim tim improvizacije na licu mesta. Dobro, koliko je različit rad u pozorištu od onog što inače radite u Kontri? Misliš na razliku između takmičarskog dela i pozorišta? Recimo, da. Mislim, sad za Neki to vole vruće najsličniji kabareo, je li tako? Pa da. A u Kontri postoje još mnogi lepeza plesova, recimo više o tome. A pa će se treniraš nešto? Pa se krećem od oktobra sa 2. Sa 2, ja. Dobro. Mislim, kabareo već ovaj. Pa sjajno. Pa da, što se tiče musicala, tu se najviše džuska taj neki kabaretski žanr. Ima dosta džeza. Koliko su glumci teški za saradnju? Neki od njih već duže vreme igraju, a neki su, Uroš reče da je sada učio da pleše. Aha, mislim, pa znaš kako, niko se ovde ne bavi plesom. Čini mi se niko iz pozorišta, ali oni ovde imaju razne prilike da putem različitih predstava uče ili se prisete nekih određenih. Da, nekih određenih plesove, tako da
nije teško raditi sa njima, sigurno ukoliko oni hoće kao bi bilo sa kim drugim. Prosto stvar je vežbe i motivacije, predanosti i tako to. U kojim još predstavama možemo da gledamo vaše plesače? Igrači iz kontre su u mjuziku Cigani lete u nebo, onda u Ani Kareninoj, ima nas čak i u Heroju nacije, na snimku doduše, La Guerilla, to je to za sada, sve te predstave su na redovnom repertoaru. I dobro. I kako stižete? Samo mi to znamo. Teško je, teško. Pa stižemo jer volimo. Tako da uklopi se to sve. Kako je došlo do saradnje sa pozorištem? Plesni klub Kontra postoji od 2020. godine i vi ste praktično odmah upali na scenu. Pa, postoje... da. Moji igrači, da, ali pre toga sam ja bila u nekim predstavama, tako da je onda prosto samim tim to se nekako vezalo, pa svaki sledeći poziv važi je i ne samo za mene, nego i za igrače. I dovedi ko još zna da igra dobro. Ko još zna mnogo dobro da džuska, poželjujem mi to, a ja sam tako nekako onda uvek mislila da su moji igrači najbolji za tako nešto. Kao što i jesu. Dobro, imate novi upis u kontri sada? Mm-hmm. Novi upis je... Upis je otvoren tokom cijele godine, samo što su najbolji momenti da se krene na plan upravo u septembar i januar. Tako da, aktuelni su svi novi upisi i novi članovi su i više nego dobrodošli. Reci nam šta ljudi mogu da treniraju u kontri, koje sve plesove? Kabare, orientalni ples, heels, contemporary... Šta je, kad kažeš heels, mislim da ljudima neće odmah da bude jasno da je to... Heels je jedna specifična, moderna forma pokreta koja je u suštini kombinacija nekog hip-hopa i nekog lady stylinga i, jel, nešto se na stiku. Dobro, i nastavi contemporary i... Odnosno, savremeni ples, onda imamo jazz, imamo show dance, imamo klasičan balet, imamo tango. Znači, poziv za sve nove članove je otvoren. Dođite ako hoćete jednog dana da igrate i vi u Narodnom pozorištu. Ovo je najbolja reklama koju sam mogla da kažem. Eto, da, drago mi je. Tu sam za sve catchphrase-ove. To je to. Hvala puno. Ništa, vidimo se na treningu. Vidimo se na treningu. To je to. Svašta ima Boga, svašta ima Boga, svašta ima Boga. Svašta ima Boga, svašta ima Boga, svašta ima Boga.